Šta bi trebalo da pitate svog lekara ukoliko ste se odlučili da radite neki anti-aging tretman? Mislim da će ovaj video da vam bude veoma zanimljiv i da će da vam pruži neke opšte smjernice ukoliko ste imali nedoumice i ukoliko niste sigurni šta i kako treba da radite. Prvo i osnovno pitanje je, morate da vidite što se kaže sa kim imate posla. Znači, morate da vidite da li osoba uopšte ima neophodne kvalifikacije da radi određeni anti-aging tretman. Morate da vidite da li je osoba lekar, da li je stomatolog i naravno da li ima završenu specijalizaciju, odnosno sve potrebne kvalifikacije da se bavi tim poslom. U današnje vreme svedoci smo, nažalost, da su u Srbiji potresti brojni skandali i u ovoj oblasti, da su se ljudi lažno predstavljali, da su ljudi radili ove brojne tretmane, pa čak i neke ozbiljnije hiruške intervencije bez potrebnih kvalifikacija. Tako da morate da proverite što se kaže kod koga dolazite. To se veoma jednostavno radi. Lekarska komora Srbije, sad govorim u ime lekarske komore, ne znam kako kod stomatologa to funkcioniše, ali u lekarskoj komori možete jednostavno da iskucate ime, prezime i da vidite recimo osoba pod kojom licencom radi. Ima naravno ljudi koji imaju dve specijalizacije pa je prijavljena samo jedna specijalizacija. Ima ljudi koji su registrovani samo kao lekari, opšte prakse i naravno morate da vidite da li osoba uopšte ima licencu za rad u našoj zemlji. Takođe, veoma bitno pitanje je pod kakvim uslovima i pod kakvim okolnostima se radi. Ovo je takođe veoma bitno zato što anti-aging medicina, govorimo o hialuronskim filerima, botoksu, PRP, mezoterapija, hemijski peeling i upotreba lasera mogu da se rade samo u ustanovama medicinskog tipa, znači medicinski ustanova. Ovi tretmani ne smiju da se rade po salonima, frizerskim, kozmetičkim ili u nekim ilegalnim ordinacijama i stanovima. Evo, mi se trenutno nalazimo u našoj ordinaciji, doktora Nedeljkovića i mene. Iza mene je sto za pregled, ovde vidite, sad ja gledam u monitor jednu uga lampu, ovde se nalazi laser, to je mala ordinacija, tamo se nalazi sala za intervencije. I ovo je bitno zato što u ordinacijama postoji protokol sterilisanja, očišćenja ordinacije. Znači, moraju da postoje određeni uslovi, minimum uslova u pogledu veličine same prostorije, oprema koja se tu nalazi, jer time faktički vi imate jednu garanciju sopstvene sigurnosti i bezbednosti kada dolazite u ustanovu medicinskog tipa. Znači, mora da se radi u medicinskim ustanovama, da li je to ordinacija, klinika, poliklinika, bolnica ili tome slično. Ono što vi možete naravno da pitate je da proverite i koje su reference vašeg lekara kod koga dolazite. Znači, morate da pogledate i uslovno rečeno radove tog lekara. U današnje vreme veliki broj radova imate na brojnim socijalnim mrežama, recimo kod nas, u našem slučaju na našim Instagram profilima. Ajde, tu ćemo negde da ostavimo link da možete da pogledate. Imate veoma veliki broj, da kažem, prije i posle fotografija koje možete da pogledate, takođe i na našem sajtu. Opet, evo, tu negde ću da ostavim da možete da pogledate. Imate i galeriju fotografija koje možete da vidite. Nažalost, nemamo odobrenje od svih pacijenata da možemo da objavimo fotografije, ali morate da pogledate detaljno fotografije, da vidite da li je to ono što vam odgovara i da li uopšte želite da razmišljate o tom, u tom smjeru. Ono što bih ja vama iskreno savjetovao je da malo i pogledate kod koga radite tu intervenciju i da li je to ono što vama odgovara, što vi želite. Naime, ovde je potreban jedan oprez. Ja, recimo, isključivo volim da gajim taj prirodan izgled, ne volim naznake veštačkog izgleda, ne volim taj, uslovno rečeno, napucan veštački izgled koji malo možda neka estrada forsira i tome slično. Morate da vidite kod koga radite. Naime, ako osoba koja vama radi filere ima neke naznake tog veštačkog izgleda, budite sigurni da nemate garanciju da se neće vam uraditi neka ta slična intervencija. Znači, nemate garanciju da ćete imati na kraju te priče i taj prirodni izgled ukoliko njemu težite. Tako da morate malo da obratite pažnju pored svih ovih, znači, referencija o kojima sam pričao i koja osoba koja vama radi hialuronske filere, ukoliko recimo radite hialuronske filere, da li ima naznaka tog veštačkog izgleda, tog prenaduvanog, prenapumpanog, prenapadnog izgleda i ukoliko ima, nisam siguran da je to ustanova gde ćete dobiti
rezultate tog prirodnog refreshmenta kojima ja težim konkretno u našoj ordinaciji. Sa kojim materijalima osoba radi je takođe jedno veoma, veoma bitno pitanje. U našoj ordinaciji mi za sada koristimo žuvedeno hialuronski filer, ali ćemo taj dijapazon naravno proširiti. Koristit ćemo i još neke hialuronske filere, ali to moraju da budu konkretno u našoj ordinaciji uvek najkvalitetniji materijali koji se nalaze na tržištu. Žuvedar je sad među njima. Ono što je bitno je da materijal naravno mora da bude registrovan u našoj agenciji za lekove i medicinska sredstva. Ukoliko se radi sa neregistrovanim materijalima, uslovno rečeno ilegalnim materijalima, time rizikujete bezbednost svoju, rizikujete svoje zdravlje i život, nažalost. I to se vrlo lako proverava. Znači, ja svojim pacijentima uvek pokažem kutiju, imam taj broj rešenja na kutiji zalepljen, nemam sad ovde kutiju da vam pokažem, ali moji pacijenti to znaju. I otvaram filer ispred pacijenta, pokazujem pacijentu materijal koji ćemo da injektujemo i krećemo u samu korekciju. Tako da uvek insistirajte da se radi sa registrovanim preparatima i ukoliko ste naravno u mogućnosti, ukoliko možete, trudite se da ne uzimate neke, uslovno rečeno, no-name brendove za koje niste baš čuli, za koje niste sigurni, koji su sa poznatim brendovima, nećete moći da napravite grešku, naravno ukoliko je osoba edukovana i kompetentna da vam radite intervenciju. Cene, naravno. Cene je uvek veoma bitno pitanje, veoma često ljudi pitaju koliko je 1 ml, da li dajete popust i tome slično. Međutim, cena nije garancija. Imate na tržištu veliki broj hialuronskih filera, ukoliko je nešto preskupo, ne znači da je kvalitetno, da ćete dobiti dobru uslugu, uslovno rečeno, a ukoliko je nešto jeftino, neka vam se tu upali alarm. Znači, moj vam savjet, nemojte nikada da dozvolite sebi da idete na neke popuste, kupone, akcije, tome slično, jer najčešće tu se koriste neki neregistrovani preparati, ne kažem, ima ljudi naravno koji i rade sa registrovanim filerima, ali ukoliko je nešto i suviše jeftino, neka vam se upali alarm, jer ako je jeftina sama usluga, recimo, da vi stavite hialuronski filer, zapitajte se koliko košta zaista taj preparat koji će vam neko staviti u vaše lice ili usne ili bilo gde i da li želite da stavite neki preparat koji je uslovno rečeno jeftin u nabavci jer ima ekstremno nisku cenu. Znači, cena ne garantuje kvalitet, ali može da vam pruži neke smernice da li je taj preparat dobar, nije dobar i na kraju krajeva može da vam pruži neke smernice i o toj ustanovi u kojoj ste došli da radite te anti-aging tretmane. I naravno, najbitnije pitanje je koliko se lekar vama posvetio. Ukoliko se radi na traci, to nije dobro. I ja svakom svom pacijentu, naravno, uvek zakazujem unapred, kod nas se malo čeka na termin, ali budite sigurni kada dođete, uvek ćete dobiti svoje vreme za konsultaciju i za pregled. Veoma je bitno da se pacijentu dobro posveti. Ja naravno ne mogu svim pacijentima da zapamtim ime, prezime, ali u većini slučajeva se trudim da radim onako kako treba da se radi i da ne napravim neku grešku. A grešku neću da napravim ukoliko se dovoljno posvetim pacijentu, ukoliko dovoljno vremena pružim pacijentu za jednu kvalitetnu konsultaciju, da skrenem pažnju na neke stvari i da skrenem pažnju na neke detalje na licu koje bi trebalo da se radi. Ne sve odjednom, nego da napravimo zajednički jedan plan, jedan put kog ćemo se naravno pridržavati i da kažemo recimo za godinu, dve ili pet, to je to, uradio sam ili uradila sam dobru stvar. Eto, ovako iz glave, to su neka pitanja koje treba da postavite svom lekaru prevashodno, a onda i sebi. I ukoliko vam je ovaj video naravno od pomoći u odabiru anti-aging lekara, drago mi je zbog toga, a ukoliko ste u tom odabiru izabrali našu ordinaciju, uvek na ekranu imate kontakt telefone i možete kontaktirati doktora Đorđa Nedeljkovića ili mene i zakazat ćemo vam taj pregled i konsultaciju. Drugačije malo radimo, vidjet ćete i zašto. Doviđenja.